uz male teškoće, ali tako je uvek. Nadam se da ćemo početi na vreme, možda sa novim zakašnjenjem. Za sada sve ide po planu, prijavljuju se takmičari u svim grupama, u svim kategorijama i očekuje nas svečano otvaranje. Biće negde oko 850, ja mislim, ukupno takmičara, a za sutrašnji dan očekujemo oko 45 ekipa. Dakle, u dva dana ćemo prvo u 7 kola po švajcarskom sistemu, u svim grupama od 1. do 8. razreda, i za devojčice, i za dečake, odigrati turnire da vidimo ko je pobednik, ko je prvak Srbije za školsku 2018-2019. godinu, a u drugom danu imamo ekipe koje su najbolje iz cele zemlje i vidjet ćemo koja će škola zavrediti da ovde bude okićena medaljama i peharima koje možete da vidite ovde. Ja sam snimio malo registarska tablica automobila iz svih gradova. Ima veliki broj kombija, dakle, mnogo je deca došlo, mnogo je roditelja ovde, ima male deca, naravno. Da, to je dobra uvertira za ovu školsku olimpijadu deću koju ćemo sledeće godine imati. Nije lako organizovati, ogromna je najezda, napunili su tu i hotele, i restorane, i parkinge, i školu, i dakle, to je to. Dakle, veliki skup. Nadam se da će proteći najbolji vreme. Kad očekujete sve završi i kad ćemo objaviti ko su najbolji? Danas, posle završetka pojedinačnih nastupa, odmah proglašavamo pobednike da bi mogli da idu nazad kućama svi, a sutra ćemo proglasiti u ekipi konkurenciji. Neće biti, dakle, zajedničko proglašavanje. Jeste za sve našli smeštaj? Uglavnom da, za sada mi se niko ne javlja da nije uspio da nađe smeštaj. Neki su van Pirota, neki u Nišu. Naši su spremni? Pa, nadam se da jesu. Poslednjih dana nisam pratio njihovo raspoloženje, ali imamo nekoliko takmičara od kojih očekujemo borbu za vrh tabele.